Dobro znate kako drugu. Sad ti jedeš patik. Ajde ćemo. Popevke Sem slagal i rožice bral i svu svoju veru sem tebi ja dal. Ja samo znam jedan drugi i Prešli sme mi v pelnicu, sebom vzeli klebusicu. Pa tu ja druga. Prešli sme mi v pelnicu. To ne znam. Ajde ti nađi neko koji ti ja, a da ja znam da te pratim. Ima ove kandidata neki tu na putu. Ti izađi pa idi u šumu. Tu pesmu i neko advokat Bogdana. Ljubav? Ako nađeš Zvonka, a ti ga poznaš. Možda i Bogdana. Ako nađeš ti Bogdana, naćiš i Bogdana. Ako nađeš Bogdana, ti mi pokaži da te ga Da znaš pozdravljamo. Mi ga pozdravljamo. Ajde tamo, idi. Tamo što je advokat Bogdana. Čubaka. To sutra ja s djecom imam na primjer. Čubaka. Je. Ide Lepetije, Zagorje zelene, Zagorje zelene, Zagorje zelene, lepetije, Zagorje zelene, Još je lepše, blagoslavljen dan. Još je lepše, blagoslavljen dan. Biram krumpira, jaj krompira, sve na pucaru sve
Canta. Pobre de las pitados, trikej. I ide pripjev. Vrtljaj krompira, vrtljaj krompira. Što pa Dajte krompira. Kao pusti zvon hebovi, A ko je taj zvuk? pusti tamo, bre, zvon Čekaj. Ljudi, ja više ne, ja sam... Pa kaj ti ne? Malo se... Da ni ne. Jebe. A kaj ti ne?